Sakupili su onoliko koliko su mogli. Dobar deo paketića napravljen je od novca koji su sami zaradili učešćem na takmičenjima. Ali ono što se ne može kupiti novcem je dobra namera i dečija snalažljivost i umešnost. Tako su mališani sve lepe želje preneli na papir, napravili čestitke i na njima ispisali reči ljubavi i nade. Skupljali smo ideje i glasali smo čija ideja ideja najlepša. Kada smo ispričali to, učiteljica ona se složila i uz njene pomoći i objašnjavanja smo se skupili i napravili paketiće za naše drugare. Učiteljica i rukovodstvo škole su mogli samo da podrže ideje učenika i pridruže im se u akciji. Znači, vredi ono o čemu pričamo, bogati smo onoliko koliko damo, a ne onoliko koliko imamo. I deca su vrlo zadovoljna, znači s radošću prihvatila akciju. Predstavnici centra dočekali su decu kao pravi domaćini sa puno zahvalnosti na ukazanoj pažnji. Pa ja bih ovako ispred ustanove da se zahvalim školi, osnovnoj školi Vuk Karadžić na ove divne poklone za našu decu koja će njima i tekako značiti pred ove novogodišnje praznike, da i oni osete čari ovog praznika. Kad postoji dobra volja, onda se pronađu i načini sredstva da se pomogne, a to bi i stariji mogli da nauče od mlađih.